Mi nismo i ne sedimo s krštenih ruku. Postoje, rekao sam, ključne oblasti i određeni termini kada se konkuriše za te ključne oblasti i predaju projekti. Mi smo ovih dana, tačnije juče, dobili potvrdu prijema prijeve za drugi projekat i pre neki dan za prvi projekat. Znači, konkurisali smo za još dva nova projekta. Ja bih sada samo o temi tih projekta i učesnicima, a daj Bože da to prođe, bar jedan od njih, ja bih bio prezadovoljen. Znači, prvi projekat je povratak tradicionalnoj kuhinji kao podrška imunološkom sistemu. Projekat je namenjen obuci nastavnika samo, znači tu djeca ne idu. Tradicionalna kuhinja za određene zemlje, a vezano za zdravu hranu i konkretno za situaciju sa koronom za imunološki sistem. Znači, vrlo interesantna i aktualna tema. To je oblast K226, vezano za digitalno obrazovanje. Nosilac projekta je, ne znam tačno naziv, jedan univerzitet iz Turske, iz grada Çanakkale, a učenici projekta su taj univerzitet, fakultet iz Stare Zagore iz Bugarske i Ekonomska škola Pirot. Tako da smo to predali, pre neki dan dobili potvrdu iz Evropske unije da je prijava uspešno predata i sada čekamo odlučivanje. To je prvi projekat. I drugi projekat je naziv projekta Nove vještine zaposlenih za rast e-trgovine u izolovanim i ruralnim područjima. Takođe, vrlo aktivna tema, ja se pre toga čuo sa partnerima i nosiocima ovog projekta. E-trgovina, znači vidim sad zbog ove situacije da sve više se razvija kupovina putem interneta, tako da je trgovina, i akcent je na neka ruralna ili možda slabije razvijena područja gde, eto, možda i mi spadamo. Tako da je vrlo aktualna i lepa tema, da je takođe oblast K226, znači digitalno obrazovanje, da je nosilac projekta korporativno društvo za rad i zapošljavanje sa Korzike, ostrvo u Francuskoj, a projekat je predat, mi smo partneri, nosilac projekta je to predao Nacionalnoj agenciji za Erasmus Plus u Francuskoj, znači u Parizu. I koliko je informacije, tu će biti, to je pandan našem zavodu za zapošljavanje iz Bugarske i Rumunije, plus dve ustanove obrazovane iz Bugarske i Rumunije, i iz Srbije i iz Litvanije dve škole. Iz Srbije ekonska i iz Litvanije jedna druga škola. Znači, hoću da kada smo ovim projektom malo i prevazišli okvire naše zemlje i eto Balkana, sad je nešto malo šire, malo veći zalogaj, i nadam se da će taj projekat da prođe.